Ау. Короче. Я сейчас на операцию. Ты, значит, дал себе локальные анестетики? Нет. Да. Recimo, čisto da, da ne šokir. Lidokain, da, da. Šta ti ti ovo? Pravo mi je. Ko ti? Koji su tvoji ključi? Ovi? Oni. Ovi? Da sam da ponesem na ušu. Ne, ne, to je krv koja se uhvatila za kost, vidiš. E, reci mi, jeste smestili kornjačac? Jesu. Mogu da ti kažem da je ova naša tako živnula kad je dobila društvo. Mogu to unutra? Evo, sad ga čistim, vidiš. Molim. Dobar dan. Radim, recite. To što je trebalo, to je mnogo dobro. Krv će sad ispere. Šta treba? Ja držim je ovo ovako. Kaži što mi treba. Konec. Ne. Nego ovako. Ovako. I stavio vruću vodu, ali ovo je zaređeno sve. I ne može da spadne ono? Pa nema, jedna da ga nožem pa da probiješ, ne može da i oči. Što ga silovati za sva dva vremena? Je li odnela drugu vodu? I ono je stavio što je ponara da pere i stavio tamo. Što treba ti u prahu antibiotik. Lokalno ću da ubacim ali. Ovo je dve nema za kemarije i ovo. Ovo je dva. Ne, ovdje je u kost. Ovo je dva. Da. Da. A? Taj kubik spektama, to si isto u ranu, da? Da, sam. Će biti dosta te jedan flaster, a? Ma dosta. Nema ne snage u krivu. A ako se pokvasi, da se ne odlepi, ne više. Nem, mas é.